Šta može da ti bude od pitanja, a ti ćeš jednu kuglicu da izvučeš? Evo, kugla mi govori da će se Miljana pomiriti sa Zolom. Nemoj, sad molim te, brate. Nemoj, molim te. Sad molim te, ko Boga te molim. Lepota, estetika, noć i dan ili kornjača i zec? Izlačem ja. Da, da. Jednu. Kec. Ko je, po tvojom mišljenju, najbolja riba od svih drugarki? Aleks, ne računamo. Da moraš da biraš. Bez Aleksandra. Tako je. I daj joj posle, svakako ide sledeći. Da sad moraš da biraš, onako fizički. Miljana. Premota. Šta je tačan odgovor? Da, ajde neka to bude. I danas sam baš nekim komentirao. Malo je u glava zeza, ali i kad progovori, je baš ono pjesma. Ali nek bude slađa. Slađa. Dobro. Pa moram neko. Fizički, da. A ti se ne računaš. E, ajde da vidimo, Aleksandra, šta tebi može da bude. Tri. Mogao sam i gore izabrao. Ljubav, partner, upoznavanje ili prolazno vreme. Šta si izabrao? Tri. Koliko je najmanje vremena prošlo od trenutka kada si nekog upoznala do momenta kad ste imali intimne odnose? Joj, pa... Može biti zadruga, može biti i van zadruge. Pa jedno dve godine. Da, prosim. Najmanje vremena. Mesec dana. Mesec dana. Da. Dobro. To je krajnje korektno. Da. Taman, da se lepo upoznate. Što, kako si upoznala nekog koji je imala intiman odnos? To je najmanje vremena, što? Najmanje. To je tačan odgovor. Care, neće bubek ne... večeras odkazati od ovih njihovih klagera. To je tačan odgovor i ne kopaj dalje. Bebice. Da vidimo šta će tebe da zadesi. Mada posle prosidbe sve